Ekipe javnog preduzeća Komunalac rade tokom cele godine. Ekipe gradskog zelenila kose travnjake koji su u Pirotu na površini od oko 100.000 metara kvadratnih. Orezuje se i oprašuje živica, popravlja se oštećen mobilijar. Nedavno je u parku na Kaleu postavljena i česma. Obzirom na to da je vršena totalna rekonstrukcija ove velike zelene površine, dobili smo jednu oazu mira. A završni deo je bio ovo dečije igralište gde je svakako bila jedna velika potreba i za jednom česmom. Zaista se trudimo da doprinesemo lepšem izgledu kompletnog grada, a posebno nam je bilo zadovoljstvo da pored našeg poznatog Momčilovog grada i ovaj zeleni prostor uredimo i na takav način doprinesemo da svi građani jednostavno mogu da nađu sebe u ovoj oazi mira. U parku na Kaleu na platou će biti postavljen mobilijar, odnosno dva stočića. Biće obnovljena travnata površina kao i cvetne leje. Urađene su staze, uklonjena su stara i bolesna stabla, zasađena su nova, oplemenjena je živa ograda, cvetne leje, sad evo ova česma, dečji program. Naredna faza, obzirom na to da se celi kompleks radi po fazama, svake godine jedna faza bude gotova. Za narednu godinu, koliko sam ja upoznata, treba da se uradi jedan bedem pored kanala i zaštitna ograda. Pa će onda uslediti kasnije sve ovo što je po projektu i zacrtano. A neke štetočine u ovim cvetnim lejama, tako da se vrši tretiranje adekvatnim preparatima protiv biljnih štetočina, protiv insekata, su redovni poslovi, nege i održavanje. Kej nam je naravno jedan od najlepših delova u gradu i mislim da je zaista zaslužio maksimalnu pažnju ne samo Komunalca nego i svih. Tako da se tu vrše isto neke oko samog drveća prihrana i preko stabla i preko korena. Avžner ističe da će u narednom periodu biti instaliran video nadzor u parku. To je neophodno, kaže, kako se ne bi narušavao izgled i dolazilo do oštećenja mobilijara u parku.